Najradije posećuju, to će nam reći direktor turističke organizacije Beograda, Miodrag Popović. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, očekujemo jedan duel ovde snažan, je li tako, ali šalimo se na kraju krajeva da vas... Kako Google kaže, jedne godine sam otišla do Zanzibara i do Amerike, znači otišla i vratila. Svi ne računamo ovo ovde u lokalu i kad je Google izbacio negde tamo u decembru, kaže 2,5 puta ste obišli za majsku kuglu, onako zvuči vrlo... laskavo, međutim, to su samo dve destinacije, malo duže u suštini. Hvala Google-u, tako što nije ove... Sad vam se ostalo. Nije mu do izlaženja izgrađenih fantastičnih gradova napred... Hrana. Hrana, obično. U dobrom ili lošom smislu? U dobrom smislu. Ja volim svašta nešto da probam, ali obavezno pitam od čega je, kako je, znači, koje su posledice, šta mogu da očekujem. Ima i posledice, znači. Pa može da bude ako se ne informišeš, može se na nešto alergičan, mislim, moraš da pitaš šta je sastav, ali na Zanzibaru, recimo, mi je bilo iznenađenje što smo jeli onu street food, njihovu brzu hranu. Ja sam pitala, ste vi sigurni na ovoj temperaturi i tako dalje? Međutim, probala sam, sve sam se raspitala šta sam jela, kombinacija nekih namirnica koje mi jedemo, samo malo drugačije spakovano, eto recimo. Tu sam onako probirljiva, volim da probam... Pa nemaju vegetu i alevu pastu. Da, začini su drugačiji i koriste dosta bibera, dosta. Ono što je interesantno recimo za toplije krajeve, zašto oni jedu tako ljutu hranu, dokazano je da su oni manje znoje kada jedu ljutu hranu, da. Tako da sam se onako... Vrate, Mirja, ja kad uzem ljutu papriku... Kako je skuplje letovati po svetu generalno? Sada ideš preko agencije. Preko agencije je mnogo jednostavnije, ali je i skuplje. Jednostavnost se plaća i to košta. Mislim, naravno, da se isplati. Kada sam organizuješ svoje letove, onda moraš da razmišljaš i koliko prtljaga i koja kompanija i šta je dozvoljeno, kako izgleda obim. U utrošenom vremenu lakše onda agencije. U utrošenom vremenu gledaš. Navikla sam što više putujem da se sve manje bojim kako će negde nešto ispasti, da budem sve snalažljivija. U smislu, ne da se sad bojim, ne znam, nekih nepredviđenih okolnosti, nego da budem više snalažljiva. Recimo, da to čoveka uče putovanja između ostalo. Dobro, bit će prilike da podelimo još neko mora da ode iz Beograda.